Šok, kao što je u avgustu objavljeno, starleta Teodora Radojčić, bivša devojka Nenada Marinkovića Gastoza i učesnica reality, uhapšena u Beču zbog sumnje da je dilovala supstance. Ona se navodno povezala sa lokalnim dilerima, a uhapšena je nakon što je policija pratila nedeljama. Nije ni sumnjala da je pod prismotrom, a lisice na ruke stavljene su je u trenutku kada je predala supstance kupcima. Proverava se da li ona ima veze sa grupom koja je u Beču uhapšena pre dve nedelje zbog istog tog posla u kojoj ima i naših državljana, rekao je dobro obavešteni izvor. Teodora se branila ćutanjem na saslušanju i tražila advokata, u svemu je obaveštena i porodica. Njen brat danas putuje u Austriju kako bi je posetio, dodao je izvor. Starleta je učesnica nekoliko srpskih realitija i ranije pričala da vodi buran život na ivici zakona.